Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljev, a vi gledate emisiju Otvoreni ekran. I večeras ćemo u ovoj emisiji govoriti o jednoj temi o kojoj se u poslednje vreme dosta govori, a to je tema ili afera nestalih beba u Srbiji. Neki tvrde da je za poslednjih 40 godina u Srbiji nestalo 10.000 beba. Kako su nestale bebe? Gde su te bebe i na koji način roditelji koji sumnjaju da su njihove bebe uzete, prodate, na koji način da saznaju kakva je sudbina te dece. Ja sam večeras pozvala u naš studio, na televiziju Kanal 9, sekretara Udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine, gospođu Anu Pejić. Dobroveče i dobrodošli. Dobro, hvala. Vaše udruženje je nedavno osnovano. Postoji udruženje roditelja nestalih beba Srbije. Ovo je udruženje nestalih beba Vojvodine. Osnovano je pre otprilike mesec dana, je li tako? Pa zbog čega? Koji su razlozi za osnivanje ovakvog udruženja? Zahvaljujem vam se što ste nas zvali. Imaćemo o čemu pričati. Tema jeste vrlo aktuelna i nadamo se da ćemo je jednog dana i završiti, da nećemo imati potrebe više o njoj pričati. U Srbiji postoji 4 udruženja, odnosno 3 registrovano kao pravno lice i jedna neformalna beogradska grupa roditelja koja je, da kažemo, i najstarija, pa je kao takva dobila svoj legitimitet. Znači, Beogradska grupa roditelja, Udruženje roditelja za istinu i pravdu o nestalim bebima Kragujevac, Udruženje roditelja nestalih beba Srbije. I šta se onda desilo? Beograd sam po sebi, pa se to je jedna specifična priča. Znači, šta je to udruženje? Udruženje je jedan oblik civilnog društva. Da bi pokrenuli neku priču i završili neku priču. Znači, ne otvaramo udruženje da bi se družili ceo život. Mi se u stvari družimo da bi rešili neke svoje probleme. Ako krenemo od broja koji ste vi rekli na početku, 10.000, jedna naša majka je dobila od statistike podatak 240.912 beba je proglašeno mrtvim u periodu od 60. do 2000. godine. Znači za 40 godina. Sumnja se da je bar pola lažirano. Znači tačan broj nikada niko ne zna, niti želi da zna. Znači od momenta pojave bebe afere do dan danas niko se nije usudio da proba da na neki način izbroji kolika je to cifra. Znači, mi to jednostavno ne znamo. E sada, ako je to tako velik broj i ako je svaka priča vredna pažnje, ako ništa bar vredna neke svoje lične potrage, istrage ili porodice jedne. Onda zamislite recimo ako je ta cifra, pa neke samo 100, a da ne kažem i 1000, a da ne kažem 5000 u Beogradu. Koje udruženje može da se bavi sa 5000 priča ili 5000 događaja? Vrlo važnih, vrlo širokih i vrlo komplikovanih. Znači, poveli smo se pričom koja se dešava u Španiji. Znači, isto je to, to je sindrom prerane smrti, odnosno lažirane smrti, to je model koji se dešava i u drugim zemljama, pa se ovde jako lepo primio. U Španiji i Argentini, zemljama koje su krenule, Irskoj, Kanadi, koje su krenule da rešavaju svoju bebu aferu, su se roditelji organizovali po porodilištima. I to je nešto što, evo, ja ovim putem apelujem. Znači, jako je malo udruženja. Mi nismo došli da bi se svađali, da bi stekli neku slavu, da bi bilo šta, ali zamislite recimo udruženje roditelja nestalih beba Kikinde. Pa nekih je 10. Ti 10 ljudi može svoju priču da razgrne, da se bori, da ispriče, da vidi koji su to lekari, babice i tako dalje. Da ne kažem, a šta ako ih je 100? Znači, svako porodilište bi trebalo da ima svoje udruženje. Mi iz Vojvodine smo bili nekako nepokriveni. Jednostavno, udruženje iz Kragujevca ne može da dobaci do Subotice. Udruženje iz Beograda ne može da poradi ni po Beogradu, jer mnogo je, zaista je mnogo. A udruženje nestalih beba Srbije, to je jedan širok pojam i tek oni ne mogu. Znači, znate kako,
Zagrejete se za jednu priču i zovu vas roditelji, recimo, u Inđiju ili, eto, da pričamo nama ovde u Vojvodini, i onda vam treba bar jedno mesec dana da raspertlate, pomognete tim ljudima, i onda se umeđu vremenu javilo njih 50. Da. Da bi uopšte mogli da stvorimo jedan front i jednu snagu u tom nekom civilnom društvu, trebalo bi što više da ima udruženja. Znači, ja ovim putem i apelujem na naše sugrađane, odnosno prijatelje i ljude koji stanuju po ostalim gradovima, da se obrazuju, odnosno informišu i da osnuju svoje udruženje. Za osnivanje udruženja je dosta troje ljudi. Mi smo se spremali pa više od godinu dana, možda i dve godine za ovo udruženje. Zašto smo se spremali? Bebi afera je jedna specifična priča i meni je žao što jako malo televizija, jako malo novinara, jako malo političara uopšte zna nešto o bebi aferi. Nije to tako nestalo bebe pa opono. Postoje tu, samo da kažem, bebi aferu su počeli drugi ljudi, neroditelji. Bebi aferu su možda počeli ljudi koji su krali našu decu, da bi izvukli još jednom neki interes. Ako možete da mi objasnite kako? Hoću, vrlo lako ću vam. Zašto bi oni to pokrenuli? Meni nikad ne bi palo na pamet da je meni neko ukradete. Znači, ja da sam živao tri života, ja ne bi pokrenula bebi aferu. Da. Razumete? I tako misle svi roditelji. Znači, družimo se, mi pričamo. Verovatno i vi imate nekog u familiji kome ne bi palo na pamet. Za nas je beli mantil bio zakup. Ali ako je neko zaradio pare na tom događaju, a jeste, pa je te pare možda potrošio, ili je besan što je ispao iz igre, ili se nešto drugo desilo, što ne bi uzeo još malo para. Pa sad, ko će njemu dati pare? Njemu će dati pare onaj kom je on dao dete. Da bi ćutao, da ne. Zamislite da ste vi kupili dete. Zamislite da ste vi kupili dete. Pazite, mi svi živimo u Srbiji i znamo šta je Srbija, znamo šta je Jugoslavija. Ovo je priča Jugoslavije, nije Srbija. Da, ovo traje, kažu, više od 40 godina. Zamislite da ste vi kupili dete od mene pre 30 godina i da ste uradili jedan beskrvni carski rez koji se radio. Znači, rasekao vas je doktor, malo je ušio, napisao je da ste vi to rodili na carski rez i vi ste to dete odneli kući. I vi ste ušli u tu priču i vi ste to dete zavoleli, vi to dete školujete. Vi verujete skoro u to da je to vaše dete. A znate da nije? Znate tamo u podsvesti, negde u kori malog mozga da nije, ali recimo stvorili smo porodicu, nekad se desi da ljudi i dobiju posle toga dete. Pa znači imamo i drugo ili ostaje ovo jedno, pa imamo i muža, pa imamo i karijeru, pa imamo i komšije, pa imamo i selo i grad i sve. I sad se ja jednog dana pojavim na vrata kod vas i kažem, sjećate se vi ono kad sam ja vama prodala dete? Šta bi vi meni rekli? Vi bi rekli, što si došla, jel? A ja bi vama rekla, pa eto, recimo, treba mi 1000 evra hitno, moja mama ili moj sin ili moj brat je bolestan, izmislit ću ili neću izmisliti, ljudima se svašta dešava. Znači, da li bi vi meni dali tu 1000 da ja odem sa praga, da bi vi nastavili svoj život, jer ako vam ja kažem da je majka od tog deteta stanuje u drugom gradu, u drugoj ulici ili drugoj republici, uopšte nije bitno, i da je digla frku enoje na televiziji, koja sada, i traži svoje dete i ušla je skoro do pola u trag, šta bi vi radili? Vi bi rekli, pa nemoj, pa spašavaj, pa ja nisam znala, pa ja sam dala sve od sebe, pa dete, znači treba se sušiti. Jer učesnici u tom prekršaju su i oni koji su prodavali bebe, ali i oni koji su kupovali bebe. Tako da je to jedna specifična priča sa ovih prostora koje je živelo na korupciji, živelo je na strahu, živelo je na kriminalu, ovo nije jedini kriminal koji se nama dešavao. Znači, to je jedna uigrana igra i mi, majke, sigurno nismo otvorili tu bebi aferu. Ali smo je obe ručke prihvatili i proverili i shvatili da mi više to nećemo pustiti.
Da, ali kada ste vi zapravo počeli da sumnjate da je vaša... Pa kad ste mi vi rekli, kad smo videli na televiziji, kad su drugi roditelji rekli, pa ste, ja sam neki... Čekajte, vi kad se to vama desilo, niste uopšte sumnjali, malo pre ste rekli da ste verovali delimantilima, lekarima... Ne samo ja, znači, možemo mi da sumnjamo nekako, možda u sebi i tako dalje, ali živjeli smo u državi u kojoj se nije mnogo pričalo, glavna parola je bila ćuti, radi, nemoj mnogo da pričaš, ako si pametan, ćutaćeš, jel? Znači, zamislite vi sad porodilište u Sremskoj Mitrovici, ja dolazim iz Rume, porodila sam se u Sremskoj Mitrovici, te 88. Onda je bilo ovako i sad je tako, a tako je bilo i 67. Znači, ništa se tu nije promenilo. To je jedna tvrđava sa nekim, to je neki sprat, neka od... Porodilište nije bolnica. Žene su se porađale i na njivi, u štali i u kući. Porodilište je odelenje gdje se porađa. Znači, to nije bolnica, to je odelenje porođaja. Može da bude komplikacija da se nešto desi pa se uključe lekari, ali logično je bilo babica, žena, majka, porođaj i tako dalje. Ali je to jedno odelenje blindirano u okviru, u srcu bolnice. Znači, u nekom spratu gdje ima gore i dole nešto. Nije to tako u Mitrovici, tako je svuda. U tom porodilištu žena ulazi sama. Znači, sva njena podrška, roditelji, što bi rekli sad fanovi, ostaje napolju. Znači, mi smo prepušteni. Prepušteni smo jednoj ekipi koja radi unutri. Naš život, naši svi događaji zavisi od te ekipe. Može ta ekipa i da pogreši, može ta ekipa i da naprije kriminalno delo, može ta ekipa da radi izvanredno. Mi tu ne možemo ništa, možemo samo da se molimo Bogu. Da ćemo i ući i izaći sa nekim detetom. Znači, nije onako kako je to, ajde kažem, i u toj Evropi, i u toj Aziji, i na drugim mestima gde može da se donese kila pomoranđe, uđe unutra, obiđe majka, obiđe dete, da ne kažem posedi, da ne kažem gleda kad se ova porađa, da ne kažem tešije, zajedno to doživljavaju, dođe je sestra, dođe je tetka, dođe, ne mora samo muž da potpiše pa da ga ispitujemo da bi tamo stajao negde u belom mantilu i tako dalje. Znači, napravili smo famu od tog muža pa je muž odustao. Više retko i ulaze muževi. Znači, cela jedna podrška treba jednoj ženi kad ulazi na porođaj. A pogotovo kad se nešto vanredno dešava i tužno kao što je smrt. Znači, mi smo bili njima prepušteni. Oni su mogli nama raditi šta su hteli. A i radili su. Recimo, ako žena rodi živo dete i vidi ga gdje plače i vade iz nje i ide porođaj, oni sutra ujutru kažu dete ti je umrlo, a oni joj kaže da je dete umrlo. Ona ode kod matičara, piše, rodila si mrtvo. Ja nisam rodila mrtvo, ja sam rodila živo. Znači, laže, laže, laže. I onda na kraju dobiješ papir iz bolnice gde piše otpušta se kući sa zdravim detetom. A došla prazni ruk. Čekajte, sad moram malo da vas zaustavim. Moram malo. Kako vam kažu, rodili ste mrtvo dete, a izlazite iz bolnice sa papirom da ste rodili... Nema papir, izlazili smo bez papira. Izlazili smo bez papira. Konkretno vaš slučaj, ako možemo konkretno da objasnimo. Da, to će biti najlakše razumjeti. Dakle, vi ste pre 30 godina rodili... Evo, neki dan je bio rođendan. Znači, 24. avgusta 88. godine, odnosno 2-3 dana ranije, ja sam došla u bolnicu sa... Otišao sam u Rumi kod ginekologa, bila sam, falilo mi je neki 5 dana da uđem u 9. mjesec. I došla sam kod ginekologa, on mi je rekao, pa znaš šta, s obzirom da toliko želiš to dete i da se toliko plaši, aj ti malo u bolnicu pa neko oni tamo tebe drže još koji dan pa da si ti njima na oku i tako. Znate kako, nisam baš, bila sam drugorotka 34 godine. Kad sam došla u Mitrovicu, oni su mi rekli, lezi tu i čekaj. Ležala sam na stolu za porođaj 2 dana i 2 noći. Ali se porađala nisam, jer mi nije ni vreme, ni termin, ni bol, ni ništa. Ležala sam onako na izložbi. Pored mene su se žene porađale levo i desno. Niste ležali u sobi, nego ste ležali na stolu za porođaj. Ne, na stolu. Taj sto da pače ima jednu ovako uzvišenje na sredini kao kvrga, pa je meni jako to bilo teško, jer ne ležim, a ne mogu da ležim. Ja nisam za porođaj, ja ne mogu ni da spavam, ne mogu ni da ležim.
Znači, jako sam dobro zapamtila ta dva dana i dve noći. Ili su se žene pored mene porađale na drugim stolovima, pa dođu, pa traje, pa ajde, pa napni se, ja uči, pa ja uče ova, pa ja uče ova i tako dva dana i dve noći bez spavanja. Kako ko najde, tako te pregleda. Znači, smena jedna, druga, treća, četvrta i s vrata idu na tebe i šta ova žena čeka u smislu što se ne porađa. I to je meni bilo normalno. Kao, došla je žena na posao, hoće da vidiš čime raspolaže. Međutim, jedne noći, druge noći, negde oko jedan sat noću, bilo je konkretno u papirima, piše pola jedana. Ja se sjećam da je bila noć i da su bili neki sitni sati. Naišla je jedna mlada žena u mantiru koju ja nikad nisam videla, ali sam pomislila da je to neka koja je došla s odmora ili nije se tumuvala pa možda je došla s odmora. Ali mi je bilo malo sumnjivo otkud je jedan, kad ta smena počela, možda u 10, jel? Otkud je nije do sad došla, nego sad u 1 i s njom je išla da li babica ili medicinska sestra, koju ja isto ne poznajem. Znači, njih dve su došle u belim mantilima i prišle meni i rekle da pregledam. Ja sam imala osjećaj i želju da im ne dam da me pregledaju. Strašnu želju sam imala. Jer mi je bilo glupo, em se ne porađam, em jedan sat više, dokle... Niste imali kontrakcije, ništa niste... No, ništa, ležim, želim da spavam, želim da se pokrijem, želim da doručkujem, ništa. I ona je meni rekla, dajte da vas pregledam, i ja sam rekla, prećutala sam, ona me je pregledala i nešto je uradila, mene je jako zabolelo. Ja sam vrisnula i sve glase i rekla, ženo, šta uradi? I ona je rekla, otišao ti je vodenjak. Meni nije otišao vodenjak, ona ga je prokinula. U papirima piše, puko je sam. Ne, nije sam, jak sam bol dobila. Ali sam joj nekako i verovala i mislila sam tu sam kod njih, na stolu sam i šta sad imam ja da izmišljam i da kontrolišem. Šta ja da kontrolišem? Onda je došla ujutru vizita i došao je doktor i rekao, pa nema veze što je puko vodenjak, može i bez vodenjaka, u stvari nije mnogo vode ni otišlo, jer ja sam bila zdrava, malo je nešto krenulo i stalo. I on je rekao, neka tebe još koji dan, nećemo mi to dirati. I prebaci me u sobu. Ja sam u toj sobi bila par sati. Ja sam njega molila da idem u sobu da bi se odmorila od svega toga. I on je mene prebacio, poslušao i ja sam tu zaspala. I on je došao meni i rekao, ipak ćemo mi raditi carski rez. Znači, on se predomislio. Potom je došla babica i rekla, gdje ćeš ti? Ja se nešto kao podigla, pa se kao oblačim, nešto sad ja idem na... A zašto carski rez? Opet ću vas prekinuti, izvinite. Da li, pretpostavljam da ste pratili trudnoću, da li je sve bilo u redu sa vašom trudnoćom? Ja sam pitala njega zašto carski rez. Ja sam njega pitala, on je meni rekao da se boji da se dete ne udavi. A da li svi ti slučajevi nestalih beba, da li su uglavnom ženama rađeni carski rez ili je nema pravila? Bilo je sasvim normalni porođaj sa 4,5 kile rođeno i živi 7 dana, sisa i umre. Znači, nema pravila, ali eto, rekli ste moju priču. Onda je došla babica i pitala mene, pa gde ćeš ti? Pa rekao, idem na carski rez. Pa kakav je carski rez, kaže, rekao mi je doktor da mi se ne čuje. Beba boji se da kaže da... Boji se da slabo čuje srce i da ne umre, jel? Ona je meni rekla, kako slabo, pa pregledala sam te pre sat vremena tuče ko ludo. Ona je meni, žena možda i dala neki signal, ali ja nisam reagovala. I znači, uradili su mi carski rez pre podne oko neke 10 sati i rekli su mi da sam rodila devojčicu i to je bila sreda i da će mi je dati na viđenje u petak ujutru. Zato što sam ja loše dok se ja oporavim. Dete su odneli u odelenje pedijatrije koje se nalazi tamo na nekom drugom kraju hodnika. I kad je došao taj petak ujutru, onda mi je došao doktor i ekipa i rekli da je beba noćas umrla u 11 sati. Znači tu noć, odnosno... I su rekli od čega? Ne. Oni su samo meni rekli da je beba umrla. E sad, pošto mi je doktor prilikom carskog reza rasekao bešiku, morala sam ostati u bolnici još 15 dana, pa su me prebacili na ginekologiju da to zaraste i tako dalje. Otišla sam kući bez dokumenta o bebi. I sad, to je vrlo bitno. Vi bebu, da li ste videli uopšte vašu bebu? Ne.
Ja ne znam ni šta, ona je živjela 36 sati po njima. Ja ne znam ni šta je jela, ni... Kada su vam saopštili da je vaša beba preminula, da li ste vi tražili da vidite vaše dete? Kako ne, naopako, kako ne, pa ja sam se borila... Koje je obrazloženje? Ja sam slaba, ja sam slaba... Da ne bi trebalo da vidite, da. Ne, ne daje se majkama dok se ne izađe iz šok sobe u običnu sobu. Bebe se ne nose u šok sobu. Ja sam navodno u šok sobi. Ja sam u stvari bila sama. Ja ne znam kako zove ta soba. Ja sam negde bila sama, imala ono previjanje, rade oni tu nešto oko mene, pa ćemo te u petak ujutru odneti na odelenje, pa ćeš dobiti bebu. To je kao tih toliko sati. Da, ali hajde opet da o toj proceduri, kada vas oni... Obaveste da je beba preminula, vi dobijate otpusnu listu, jel tako, izlazite iz bolnice. Dobijam moju otpusnu listu, ali od detetu ništa ne dobijam. Ništa, nijedan dokument. I nikada niste tražili, kako vi možete, da li onda u vašoj otpusnoj listi piše da ste rodili mrtvo dete? U mojoj otpusnoj listi piše bio je porođaj i dete je umrlo, plod je umro, doviđenja. Nema dalje, nema... obdukcije latinskog naziva, dijagnoze, nema ništa, pa nema, to ima u istoriji. Ali šta je onda vaš slučaj i slučaj žena sa kojima ste se vi upoznali i koje imaju isti problem kao i vi, da li onda vi dobijate te bebe, mislim, možda je strašno ovako pitati, da li vi dobijate te vaše bebe da možete da sahranite? Znate kako, teško je pričati uopšte o tim trenucima, znači prvi šok padaš. Pa onda vrištiš, pa onda hoću da je vidim, pa kakav god je, pa ne daju. Pa hoću da je nosim, kakav god je. Ali koje je obrazloženje? Zašto vi nemate pravo da dobijete svoje dete da ga sahranite? Pa nije dobro za tebe da to vidiš. Nije dobro za tebe da to vidiš, to radi bolnica, idi kući, to nije za tebe i mi to radimo, to budi sretna. Nekom kažu, Bože, prosti, moram i to reći, majka jedna naša iz Vojvodine dole, Bosut, živi, starija je žena, ona, njoj su rekli da ima, nemoj da gledaš, dete ti ima kereću glavu, sad najbolje to da gledaš. Žena došla, to ispričala kod nas na sastanak. Znači, meni to nisu rekli. Meni su rekli da je beba umrla, ali sam ja očekivala, pošto je moja jetrva rodila pre toga zaista mrtvu devojčicu i to tri puta, imala je neki šećer visok, neke smetnje, pa su je bebe umirale i moja je sve krva išla u bolnicu da preuzme telo, nosila neki mali sandučić, povela sina, to je stoca. Dakle, dobila je telo. Dobila, odnela u groblje, se hranila i tako dalje. Ja sam očekivala da ću dobiti ja, jer njeno je bilo prošle godine, pa smo svi tugovali s njom zajedno i tako dalje. Znači, znala sam proces. Pa kad sam malo došla sebi od tih padanja, inekcija, spavanja i plakanja i svega toga, ja sam mislila, pošto ja tu sad sama, ja nemam nikog, ja nemam s kim da popričam o tome. Ja i dalje niko ne ulazi, niko nema pravo. Nije onda bilo tih mobilni da nazoveš pa da pričaš. Ja sam očekivala, onda sam pitala doktor kad mi je prišao, doktor, je li ja sad treba da zovem muža, da zovem svekru, da ona donese taj sandučić, da idemo da sahranimo to. On kaže, ne, kako ne, pa ne. Ideš kući, ideš odnosno gore na odelenje i kad to prođe, ideš kući. Znači, nema, ne vidiš ništa, ne čuješ ništa, ti si njima na milost i nemilost. Ja imam običaj da kažem ko u paklu kad ti se pojavi beli mantil, ti si u nekom svom bolu, a on ti priča priču, možda ti priča, ja ne mogu da kažem da li je to istina. Da, dobro. Vi kažete da niste, da vi naravno u početku niste sumnjali. Ne, do 2015. Počeli ste da sumnjate kada je o tome počelo da se javno govori u Srbiji. Ali celu priču je pokrenuo Evropski sud za ljudska prava. Ne, ne. Celu priču su pokrenuli nekoliko stotina roditelja koji su obratili Evropskom sudu za ljudska prava. Naravno. Da. Jeste, procedura je tako išla. Roditelji su se obratili, onda Evropski sud za ljudska prava traži, još tražio, još uvek traži od naše države da se taj problem reši. Pitanje nestalih beba je došlo i pred poslanike Narodne skupštine Republike Srbije.
Dakle, pitanje, taj problem još uvek nije rešen. Mi smo na neki način limitirani, mi bi trebalo taj problem da rešimo. Ono što mene zanima, šta je zapravo vaš cilj? Da li vi verujete da postoji mogućnost da pronađete vašu decu? Da, mi verujemo da postoje spiskovi gde su naše dece. Mi verujemo da je to bio organizovan krivi. Mislite da je to... Da, to je organizovan krivi. Da je neko vodio spiskove. Da, koje je radilo pod patronatom države. Tu nema dvojbe. Čekajte još jednom, kako pod patronatom države? Pitajte me još jednom. Još na jednom pitate... Ko, da. Vidite... U kom smislu pod patronatom države? Ko je to znao? Ko je to mogo da organizuje? Sad ću vam reći. Naravno, organizuje nekako logičko objašnjenje da bi neko zaradio, je li tako? Naravno. Očigledno, ovo društvo nema snage da se susretne sa svojom istinom i sa svojom prošlošću. Sad ću vam reći, živjeli smo u državi koja je bila vrlo stabilna, vrlo stabilna. Recimo, kad se bicikl ukrade u ulici, brzo se nađe. Jeste. Pa kad se obije pušnica u selu, za nedelj dana taj dečki završi u popravnom domu. Da, upravo ste. Jel' tako bilo? Upravo ste, potpuno. I sad zamislite, svaki malo nestane dete, niko ne zna. Svaki malo Mitrovica, svaki malo Novi Sad, svaki malo Niš, svaki malo Kragujevac, svaki malo Beograd. Pa to su stotine hiljada. I vi sad mene pitate, ili ja vas da pitam, da li je moguće da jedan čovek jedne noći u Belom Montelu uzeo džak, navato sebi dece pa pobegao? Da li je moguće da se to desi, da se ne zna? Pa znala se pesma koja se peva na slavi u nečijoj kući. Znači, ako je tu ljudi, po vašem mišljenju, učestvovalo? Kako su ta deca iznošena? Na kraju krajeva... Žao mi je samo što nismo završili moju priču u dve rečenice. Izvinjavam se, zbog gledalaca. Zbog gledalaca, samo da kažem. Moja sumnja je nastala 2015. kad sam krenula kod matičara, što svima preporučujem, jer sam ustanovila da mi je umro dečak. Znači, ja sam rodila devojčicu, a po papirima mi je umro dečak. To je zanimljivo. To je vrlo zanimljivo. Dakle, oni su vama rekli da ste rodili devojčicu, a po matičnim knjigama je upisano muško dete. I kad sam nosila i ultrazvuk, i sve žensko, žensko, žensko. Žensko. I rodila žensko. I carski rez, i doktor mi čestito, i babica previla žensko, i sestra mi, ja pitan kako moja beba, eno igra se ručicama. Žensko. Ali kad sam krenula da zavirim u papire koje nisam znala ni da postoje, da, znači ipak je postojao neki trag o tom detetu. Postojala je gomila tragova. Za svako dete postoji 27 dokumenta u bolnici. Ja nisam imala ni jedan. Sad prikupljam. Da, vi ste rekli da niste dobili ni jedan. Ni jedan. Evo i sada pura fasika dokaza. Znači, ovde su dokazi da je moje dete živo. Znači, cijela priča koju sam pričala na početku emisije je pala u vodu. Znači, moje muško dete koje ja nisam rodila je umrlo, ali ja sam rodila devojčicu. To muško dete je uvedeno u knjige rođenih bez IMBG broja. U knjige umrlih, pardon. Matičnog broja, da. Pardon. A ja sam rodila devojčicu koja ima IMBG i koji dan danas živi i vodi se u ovih 7 miliona stanovnika ove države. Zašto? Sada možemo da se vratimo. Znači, dokaza je jako mnogo i nezaustavljivih prepreka više nema. Znači, glavnu prepreku smo prešli. Bolnica je debelo slagala. Naša su deca nestala u bolnici. Znači, ja sam otišla u državnu bolnicu, kod državnog lekara da se porodim i on me je prevario. Dali su mi dokument da se moje dete upućuje na sahranu u groblje i dali su mi dokument da se kupuje sanduk za moje dete. Pa se plaća se prevoz do groblja i kupuje se sanduk. Znači, otpala je ona teorija da su decu umrlu bacali u furlu nekao medicinski otpad i tako da je. Nije istina. Znači, plaćan je prevoz da se dete sahrani. Ali to isto groblje kaže da to dete nikad nije stiglo kod njih. Nikad. To muško, to žensko, nikad nije stiglo na moje ime upisano i tako da je. Znači, lažirana je dokumentacija čak i vrlo loša. Ne samo moja, svakoj majici. Znači, vrlo loše je lažirana, gomilu kriminalnih radnji se može vidjeti od pogrešnih upisa u matične knjige, od pogrešnih dijagnoza. Pazite, upis u knjige rođenih,
upis u knjige umrlih, postoji proces. Kako se to radi, ja ne bi sada, bilo bi vrlo zanimljivo na tu samo temu napreći emisiju, da je matičar uspeo da rasknjiži dete na osnovu nekog internog dokumenta iz bolnice, recimo koji se zove izveštaj iz patologije i piše na latinsko. Kako smeš ti da rasknjižiš živo biće kad postoji zakon koji kaže da treba obdukcija, izveštaj o smrti, potvrda o smrti, prijava smrti, da treba gomilu radnji obaviti pre nego što ovo biće se proglasi mrtvim i izbriše sa spiska stanovnika ove zemlje. Ne, običan dokumenat sa patologije i matičar proknjiži lice umrlo. Onda proknjiži, recimo, dete se rodilo, nije umrlo. Dete umrlo, nije se rodilo. Dete nije se ni rodilo, ni umrlo. Znači, sve varijante imamo i sve smo varijante sreli. Ja bih iskoristila ovu priliku i ovu televiziju, mnogo ima tu da se priča, ako da, budete zato hteli. Ja gledam, da, 50 ako, minuta da, je malo. Ako budete hteli, ovaj, mi ćemo ono... doći, ali dajte sada da vam kažemo šta da radimo. Šta da radimo? Šta ćete da radite, to ćete mi sada reći, ali pre toga, ja sam vas pitala, znači, osnovni cilj vas, roditelja, koji sumnjate da nađete vašu decu, da li je vaš cilj da se pronađu počinioci tog krivičnog dela? Dakle, ko su počinioci? Naravno, vi sumnjate i smatrate da su to ljudi koji su radili u bolnici. Šta je sa ljudima koji su kupili vaše bebe? Koja je njihova krivica? Šta ako se pronađu ta vaša deca izgubljena? Da, pazite, koliko će se njihovi životi promeniti? Dakle, 50 minuta je malo za ovu stvarno priču, zanimljivu. Evo, ako možete samo da mi odgovorite na ovih nekoliko pitanja. Ko je radio? Pitali ste me prvo ko je to radio. Ko je to radio? Da li vi znate? Ceo tim. Kao što vi kažete da oni imaju neke evidencije, papire, da li vi imate evidencije ko su bili ti lekari, medicinske sestre, babice? Mi smo svi vodili svoje lične. Svoje lične, da. I zajedničke. I zajedničke. I mnogo toga znamo. Ali, nažalost, ne znamo šta ćemo sa tim saznanjem. Da, šta ćete ja mnoge stvari ne smem da kažem na televiziji, naravno, ja ali nemam razumem. Nigde da kažem. Bez dokaza u ne možete. U ovoj državi nemam gde da kažem. Znači, lepo bi bilo da postoji neki zakon da ja, to je ono što ste malo pre lepo rekli, što traži Evropska, odnosno Komitet i Savjet Evrope da. I tako dalje. Znači, lepo bi bilo da ja sad ovo uzmem pa da imam državu ko što nemam, odnosno institucije. Da postoji zakon koji će vam odgovarati. Pa da odem to da predam, pa da neko vrši istragu, analizu, mene pogleda, sasluša i tako dalje. Znači, lepo bi to bilo. I to traži Evropa od Srbije. Ali ovde se nema političke volje za sprovođenje tako nečega. Zašto? Zato što su ljudi koji su to radili vrlo moćni dan danas. I njihova deca i njihova unuča. Zato što oni upravljaju svim sistemima, svim kriminalima, svim događajima kao što su to upravljali onda. Zar mislite da bi oni dozvolili da ja sada pročitam ovde ime načelnika Novosadske klinike ili Rumske ili tako dalje? Znači, to nisu radili. Ne možemo nikoga da sada prozivamo dok vi ne budete imali. Ali to nisu radili obični ljudi. To su radili visoki činovi. Mi smo nailazili na rečenicu: nikada nećete naći svoju decu zato što ćete srušiti ugled visokim ljudima u ovoj zemlji. E pa mi ćemo dati sve od sebe da taj ugled srušimo. Mi zato živimo. Znači, mi se nadamo da ćemo doći do te političke volje. I mi smo otprilike i blizu. Zašto smo blizu? Zato bila je rasprava, dakle, zato što je nešto se dešava između pozicije, polja, opozicije tako. U vezi ne, nemamo mi problema s pojedinačnim. Zakona, da. Nemamo mi problema ali jeste to sada i politička priča, gospođo Pejić. Ovo jeste sada i politička priča. Jeste, ali oko koje se lome koplja. Pa vidite, opozicija predlaže... jedina odluka koja je donešena jednoglasno u ovoj državi Srbiji, odkad postoji, znači odkad je, ajde da kažemo, tih 90-ti pa ovamo, 2004. godine, kada je anketni odbor u Skupštini Srbije izneo
izneo mišljenje i predložio mere kako bi se došlo do dece, je jednoglasno usvojeno u Skupštini Srbije. To je jedna jedina odluka. Znači, mi nemamo problem da će neko želeti da ja nađem dete. Vi. Ali vi niste moćni. Oni ne mogu ništa. Onaj ko može, onaj koči. Onaj ko meni baca klipove, da ja ne nađem moje dete, taj baca i vama u ovom poslu, taj baca i političar u onom poslu, taj i budućem političaru baca. Oni, mi svi njima jedemo iz ruke. Da. To je moć, pazite, ja govorim krupne stvari, ja se toga ne bojim. Mi smo naše živote, mi smo naše živote završili, ali nismo završili priču. Mi smo jako prevarili. Znači, mi smo od strane države prevareni. Ja nisam otišla u Bangladeš da se porodim. Ja sam se porodila u mom gradu, u mojoj državi. Kod mog lekara, moje knjižice gde plaćam socijalno. I sada ta ista... I neko vam je uzao dete. I ta ista država meni dođe odgovor na pitanje gde je moje dete. Znači, reci bolnico, gde je? Da li si je bacila u furunu? Nisi. Što splatila prevod? Da li si je sahranila? Nisi. Kaže, groblje nikad. Da li krematorijum ne postoji? Znači, nismo ni to. Čekajte, ja imam pravo da sve sumnjam. Imamo i neki drugi dokaza, ali kažem, sumnja koju ja imam kao majka. Ja želim da ova država meni da odgovor. Šta je uradila s mojim detetom? I ja na tome neću stati. Znači, to je nešto što nas tera u organizovanje. Koji su sada vaši konkretni neki potezi? Mi u četvrtak imamo konferenciju za štampu. Pozivamo ovim putem i one koji su za medije, odnosno novinare i vas, i pozivamo i roditelje, jer otvorena je konferencija, kogo želi da dođe da učestvuje. Na toj konferenciji ćemo izneti sporazum koji smo potpisali o udruživanju svih udruženja. Znači, udružit ćete se. Znači, mi smo se već udružili, sporazum je potpisan, zahvaljujući, ajde da kažem, nama iz Vojvodine, koji smo se sada osnovali, a jedan od naših ciljeva je bio pokupiti ta udruženja, koja, pazite, to su grupe ljudi koji 15 godina uporno rade i nailaze na zidove, na ćutanje, i onda vam ubacuju klipove u točkova i tako dalje, i neki su se ljudi posvađali između sebe i dugo to, suviše ta agonija dugo traje. Mi smo se pojavili kao novi, eto, imali smo kao neku svežinu, smo uneli i naš je zadatak bio da to odmah ujedinimo. Na prvom sastanku smo se osnovali 4. avgusta, imamo sastanke jednom mesečno. Na drugom sastanku smo se ujedinili i potpisali ujedinjenje. Imamo u četvrtak konferenciju za štampu na kojoj ćemo izneti šta smo potpisali. U pres centru u Knez Mihajlovoj u 12 sati, broj 6, Knez Mihajlova broj 6, u 12 sati u pres centru u četvrtak. Tu će doći otprilike svi važni novinari, novine i televizija, iznećemo šta smo potpisali. Iznećemo i pismo koje smo napisali Savetu Evrope. Iznećemo i ono što tražimo od ove države. Znači, iznećemo ono što mi, jer mi više nećemo da čekamo, gotovo je. Znači, te ponude i priče i zabavljanje nacije sa srceparajućem pričom više ne... Ono što isto moram da vas pitam, prekidam vas zato što moram da uključim i gledaoca, ono što isto što hoću da vas pitam, da li neko možda ovu vašu priču, ovaj vaš problem želi da zloupotrebi u političke svrhe? Pa naravno. Da li možda su se neki političari, da li ste imali neke kontakte sa političarima, pa možda neki žele dobronamerno da vam pomognu, možda neki žele da iskoriste to za neke političke poene? Da li ima i koliko ima politike? Razumete šta hoću da vas pitam? Hoću da vam iskreno odgovorim. Male političke stranke koje se bore za mesto pod suncem se vrlo rade da nam pomognu. Ne sumnjam da uopšte ko može od nas zaraditi neki poen. Mi imamo šugu i koleru. Od nas se beži. S nama nije dobro se družiti. Jel pašte, nismo mi baš tako popularni. Da bi neko dobio neke... Drugo, mi smo krenuli, kad smo se mi osnovali, mi smo krenuli u Skupštinu Vojvodine. Znači, mi nemamo kud. Ja ne mogu da idem u Pariz, ja idem u centar Novog Sada i tražim pomoć.
Otvoreno, evo i ovim putem, i onim putem, i onim putem. Da li vas neko primio kod koga ste... Kako ne? Najlepši primjer, prijem smo dobili kod gospodina pastora. To je, mene recimo lično iznenadilo, ja ga ne poznajem, niti pripadam toj stranci, niti sam nešto u politici. To nije ni bitno da to nije ni bitno, ali to je naša skupština, mi smo tu se obratili, on je nas vrlo lepo primio. Neke stvari je obećao što mi ne očekujemo od njega da nam on nađe decu. To on ne može da uradi. Ali može da nam da salu u kojoj ćemo mi sedeti i biti pod kontrolom, jer ja želim da budem pod kontrolom. Ja želim da cela država zna ono što mi radimo, a mi samo tražimo decu. Kako, i ništa kako više. Ovaj, drugo, vaša istraga... Moja, u tom, mislim da želite da država zna kako teče vaša istraga, ništa ne radite tajno. I da nam da svoje resore na raspolaganje. Ako je to sala, ako je to olovka... Dobro, ako vama treba i pomoć policije, pretpostavljam. Naravno, mi ne možemo ni bez policije, ni bez sudova. Ministarstvo unutrašnjih poslova, da. Ali ta priča sada ne ide u policiju. Mi od policije dobijamo odbijenicu, svi. Znači, svi smo podneli krivične prijave i svi smo ladno dobili odbijenicu. Zašto? Sa kojekakvim glupostima napisanim. Jedna od gluposti glasi, mi smo Anu Pejić saslušali i završili slučaj, nema osnova za krivičnu prijavu zato što je priča starija od 10 godina, sve je to zastarelo. Možda je to dete i ukradeno, da je ukradeno, taj bi lopov dobio 2 godine. Ali to je opet, vraćamo se na zakon, je li tako? Osnova, temelj svega je zakon. Skupština Srbije koja treba da usvoji zakon koji mi tražimo, a ne onaj koji oni nude sa 10.000 evra. Ne taj zakon. Oni nama nude zatvaranje priče. Da se zatvori priče i da vi budete obešteni. A mi tražimo decu, a 10.000 evra ostavljamo državi na uslugu. Eto, znači, to je to. Možemo da uključimo gledalce 021-522-7333, poštovani gledalci, 10 minuta za vaše uključenje. Ja vas zaista molim da, kada se uključite, da postavite pitanje. Malo vremena ostalo, pretpostavljam da gospođa Pejić ima još mnogo toga da nam kaže. Mnogo. Da, ali evo, vidjet ćemo da li će se neko uključiti, možda su gledaoci malo i iznenađeni ovakvim otvorenim razgovorom sa gospođom Pejić. Dakle, posle konferencije šta dalje? Šta očekujete? Šta dalje? Pa, pazite, Srbija je dobila ultimatum, da, do toga roka, a taj rok je vrlo blizu, par meseci, uradi i zatvori bebu aferu uz pretnje ili kazne, ili sankcije, ili grdnje, ili ja ne znam ko će koga za uši vući, ja to ne znam. Da, naravno, spominje se i neka vrsta sankcija, da. Da, spominju se roku. Jedan od uslova Srbije da uđe u Evropsku uniju je rešenje bebi afere. Znači, mi treba sada da javimo toj Evropi da je bebi afera završena. Kako ćemo to javiti kad nije završena? A da li imate kontakte sa ljudima? Kako ne, imamo stalno. I sada u četvrtak ćemo vam pročitati na engleskom i na srpskom pismo koje smo im napisali. Znači, mi našu decu nismo našli. Za sada u Srbiji nema političke volje, možda pojedinačno. Nijedna beba nije pronađena, nijedno dete. To što je pronađeno ili nije pronađeno, to je zahvaljujući samostalnoj akciji nekih ljudi ili nekih roditelja. To ja ne brojim u posao ove države. Jel se slažete? Pazite, ja vas sada pitam iskreno, kako bi ja uopšte mogla naći svoje dete? Da idem ulicom gde je vašar po Rumi ili po Novom Sadu ili po Spensu ili da prepoznajem oči ili da tražim po internetu to godište. I sreli smo i takve, gomila majke je umrla, gomila majke je se pretvorila u tražilicu, u familiji, u rođacima, komšijama itd. Mi sebe smatramo duboko svesnim majkama, nećemo to da radimo. Tražimo pomoć države i to je posao koji treba da uradi država. Da, znači, tužilaštvo, sud, zakon, naravno, i ostalo. Telefon je zvonio, imamo nekog na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, gospodine. Je li ovo telefon za uključenje u emisiju? Jeste, izvolite. Evo, ja zovem iz Bijeljine, ako mogu... Odakle? Iz Bijeljine, iz Republike Srpske. Dobro. Gledam na Kablovskoj, ovo je našoj, ovo je problem. Dobro.
Pa ja bih htio samo da pitam da li, pošto da ne oduzimam puno vremena vama, mislim da imam slučaj lične prirode, dakle moje dete je 85. godine na identičan način kako čujem od ove gospođe i kako brojni svjedoče, gotovo na identičan način nestalo, navodno umrlo. Uh-huh. Od dokumenata imam samo telegram koji sam dobio iz bolnice u Beogradu. Neonatologija. Da li imate udruženje neko u Republici Srpskoj? Upravo zbog toga i zovem, mi nemamo udruženje ovdje gospodine, u Republici Srpskoj. Gospodine, razumela sam vaš problem. Deca iz Bijeljine, Tuzle i ceo taj region su završavali u Beogradu na neonatologiji kao nešto su po rođenju. Ne može da se pojavi neka anomalija, smetnja o kojoj mi nemamo pojma. Znači, doktor ti kaže, vaše dete nešto je bolesno, treba da ide za neonatologiju. Dete ode i nikad se više ne vrati, niti neko zna šta je bilo sa detetom. To je sada, ja bi volela da malo duže o tome pričamo. Možete imate broj telefona vaš da kažete da se ljudi vama jave, oni koji nemaju udruženja. Da kažem, vi ste sada u drugoj državi, to su sada međunarodni problemi. Mm-hmm, mm-hmm. Vi morate crnim kanalima, to je pomoćemo vam nešto i mi, da dođete do dokumentacije koja postoji ovde, ali pravo rešenje problema vaše se nalazi kod vas. Znači, vaša država treba s našom državom da imamo zakon, dobre, da imamo odnose. Dobro, ali to je, kada se to dešavalo, je bila jedna država. Ali ne vredi. Ako hoćete da kažete samo broj telefona, mene možete dobiti koji... ovako. Svake prve subote u 17 časova ja se nalazim u dvorištu ispred zgrade Skupštine Vojvodine. Mi se tu okupljamo, ulazimo unutra i održamo sastanke. Kogod želi može doći. Znači, svaka prva subota u mesecu. U 17 časova smo oko pola pet smo već pred vratima, tu se kod okupimo Banovine. I penjemo mm-hmm. iz Banovine u dvorištu. Dobro. Znači, to je ona okrugla zgrada u dvorištu. Drugo, postoji e-mail na koji možete da mi pišete, a to je nestalebebevojvodine@gmail.com. Možete da me zovete na telefon, dva put ću reći, 065-3511-953. Imam Viber, imam WhatsApp, imam Skype, imam sve. Znači 065-3511-953. Slobodno me zovite koliko mogu pomoći. I vaš e-mail još jednom, nestalebebevojvodine@gmail.com. Da. Telefon ponovo zvoni, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, gospođo. Nisam se baš odmah uključila, ali sam shvatila da je u pitanju afera nestalih beba. Jeste. Imam jedno pitanje. U stvari dva za gospođu. Evo i za vas, pretpostavljam da i vi imate decu. Da... Dobro. I za sve nas koji imamo decu i koji živimo ovde. Kažete mi... Mene čeka, recimo, danas sutra da postanem baka. Imam četvoro dece. Mm-hmm. I nadam se... Da ću to doživjeti. Dobro. Kakve su mere danas preduzete da se takve gnusobe preduprede? Znači mm-hmm. da ta majka u tim bolovima koja ode da se porađa, mm-hmm. ni u malom mozgu ne pomisli da bi moglo nešto tako nešto još da se desi. Da. Da. Hvala vam na ovom pitanju, ako je to bilo pitanje jedino, da koliko su sada mlade majke, žene sigurne da se tako nešto i dalje ne dešava. Pa vidite, ja imam običaj da kažem šta smo mi do sada uspeli. Uspeli smo da podignemo cenu našoj deci. Afera nestali beba traje i to se nije zaustavilo. Možda da se utihnulo nešto što se ne otkrije, ne sankcioniše, ne kazni, ne objasni, će se sigurno ponoviti. Zašto ovo govorim? Malo pre sam vam rekla da se u porodilištima nije promenilo ništa. U celom svetu postoje kreveti, treba malo gledati, čitati, učiti.
leži majka, krevet ima proširenje, da, pored nje leži beba. Gde je beba sada nove mlade majke? Na istom mestu gde je bila i moja. Ja pitam moju babicu, skoro živa je bila do pre dva meseca, recite mi da li je moguće da su se krale bebe. A ona meni kaže, majke na jednom kraju, bebe na drugom kraju, noć duga i tamna i nema očiju. Dokle god je to tako, sve je pod sumnjom. Ja ne želim nikog da uplašim, ali otvorite i oči i uši, a imate i mobilni. Ima zanimljivih priča koje su se desile početkom ove godine, početkom 2014. i 2017. Priča se nastavlja, roditelji se javljaju. Znači, treba naterati državu da uvede evropske standarde u porodilišta, da to možemo da kontrolišemo... Već, ako težimo toj Evropi, da... Da, tako je, tako. Malo ćemo možda, ja režiju molim samo da evo, jer možemo da uključimo ovog gledalca? Hvala. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Želeo bih samo da pozdravim pre svega gospođu Anu i da kažem naš slučaj, slučaj moje supruge i mene, da isto nisu nam dozvolili da vidimo dete, da nam nisu dali nikakve papire i to što imamo da je sve neka kopija bleda. Da se to naravno sve desilo u Novosadskoj Betaniji. Znači, ista situacija kao kod većine roditelja. Znači, nisu dali da vidimo dete, tešili su nas, imaćete vi još dece, ni dan danas ne možemo doći ni do jednog papira da mi znamo istinu, šta je bilo sa našim detetom. Da. Gospodine, obavezno se javite, Betanija evo, se bori da ponovimo, 065-35-11-953 je broj mobilnog telefona, gospođe Pejić. Ima ovaj i internet adresu nestalebebevojvodine@gmail.com i svake prve subote u mesecu u 17 časova se roditelji nestalih beba sastaju u dvorištu Banovine u Novom Sadu. Režija je rekla da smo došli do samog kraja, ali ja moram ipak nešto da vas pitam, pošto ste rekli da imate neku saradnju, ali tako, sa predstavnicima iz drugih država u Evropi, kakva su njihova iskustva, na primjer iskustvo Španije, da li su oni ipak otišli malo napred? U Španiji su deca kradena i prodavana pod patronatom crkve. Kod nas pod patronatom države, to je studbe. Samo da kažem da kako Španija nalazi decu. Mi tražimo španski model da se primeni ovdje. Zato vas pitam, da li... Španija decu nalazi preko DNK registra, odnosno baze podataka. Znači, ja sumnjam da je moje dete ukradeno, dajem DNK u neki kompjuter gde se beleže podaci o meni, onda naiđe neko dete iz Sarajeva ili odakle, uđe unutra i kaže ja sumnjam da sam ukraden i tako dalje. I onda to kompjuter spaja. To je priča za onu decu koja su u ovom regionu. Taj DNK registar nam teško daju, to je nešto od naših zahteva koji ćemo sad postaviti i za čega se moramo zajedno izboriti, jer došlo je vreme novih tehnologija, je li tako? Ali deca koja su otišla u inostranstvo i koja imaju lažirana dokumenta, To će biti malo teže, tu mora Interpol da se uključi. Zaista mi je žao što moramo da prekinemo, moramo da ispoštujemo programsku šemu. Ja se vama zahvaljujem, gospođo Pejić, što ste se odazvali našem pozivu da večeras budete gošće ove emisiji i nadam se da ćemo nastaviti razgovor sa vama ili sa nekim drugim iz vašeg udruženja. Želim vam uspešnu konferenciju. Hvala i pomozite nam, pazite, jako je važno dići sve što mozga ima u ovoj zemlji. Hvala još jednom, poštovani gledalci, hvala što ste nas gledali, nažalost moramo da prekinemo, ali evo, ovo jeste tema o kojoj treba govoriti. Laku noć, vidimo se u četvrtak.